vaš letnji raspust uopšte nije bio raspust. Koristili ste sve maksimalno vreme da i započnete, ali da odmaknu neki radovi. Znači, dok li se sa tim stiglo i kako ste zadovoljni dinamikom? Sa dinamikom sam potpuno nezadovoljan. Jer prioritete koje smo im postavili nisu ispoštovani. Recimo, tek danas su ušli za vodovod i kanalizaciju i za grejanje da se radi. Neke prostorije koje su nam bile hitne za 1. septembar nisu završene. Što se tiče ovih ljudi koji rade sada ovde i do juče, što se kaže još od marta meseca, izuzetno su dobri, stručni i izuzetno su kvalitetno odradili sve do sada. I zaista to tako rade. Međutim, u samoj organizaciji, za šta ljudi nisu naravno krivi, je mnogo što šta manjkalo. Ja ne verujem pre kraja oktobra da će biti sve gotovo. Tako da ćemo narednih dana verovatno svakodnevno praviti raspored prostorija kako se ne bi gubilo nastava. I, znači, prvo krećemo normalno, ipak imamo mi glavnu zgradu netaknuto. Problemi su nam kako doći do laboratorija, ali to će da se reši. Međutim, uvijek se tešimo onim. Na kraju, kad sve to završi, bit će mnogo lepo. Pretpostavljam da će sve biti... Va, naravno. Pretpostavljam da će sve biti ograđeno zbog sigurnosti samih đaka, pošto vidim da se radi u dvorištu. Da, da. Sad će to u toku dana sa onim mrežama da stavit će se i upozorenja. Naši đaci su inače vrlo odgovorni, tako da... Nije ni bilo i od marta meseca kad su počeli sa radovima, nije bilo nikakvih problema sa njima. Poštovali su one koridore koje im predvidimo, nikakav eksces nije bio, nadam se da će i tako i do sada i nadalje da bude. Tako je, a da li ste zadovoljni ovom novom generacijom koja kreće sada u prvi razred? Što se same strukture đaka tiče, pošto imate informaciju? Što se tiče strukture, odnosno broja bodova, naravno da smo zadovoljni. Dakle, kod nekih smerova smo i dalje već nekoliko godina sa onim minimalnim brojem bodova, ili prvi u Srbiji, ili drugi, treći, i očekujem sve bolje i bolje. Evo i rezultati to pokazuju, da svake godine to je blag rast, ali recimo već smo došli od nekadašnjih 80-ak đaka odličnih na 219. odnosno već trećina učenika i još više od trećine su sa vrlo dobrim uspehom. Vrlo je malo učenika bilo na popravnom ispitu, ja mislim da su samo 7, 8, 10 bili. Od toga su samo dva ponovili, pre toga je 4 đaka ponovilo, 6 učenika na 700, stvarno je zanemarljivo i drago mi da kolektiv poštuje prvo svakog učenika i roditelja kao ličnosti, kao saradnike, a s druge strane i dalje vrlo ozbiljno daju njima šta sve treba, ali ozbiljno i traže. Tako da nije ni čudo što nam je škola toliko popularna, da popularnije nikad nije bila. Recimo za ovih naših 174 mesta koja su bila, 5 odelenja i 600 je ogledno, zato su 24 i dalje. Za tih 174 mesta čak 266 prvih želja bilo. A ako kažemo da ni 500 učenika nije bilo u opštini svršenih osnovaca, onda je to 55%, znači prve želje. Što se tiče nastavnog kadra, da li tu postoje neki viškovi, pošto to je rak rana svih škola u Srbiji? Pa svake godine se pojavi. Evo i ove godine, recimo, i kod mlekarske škole nisu priznali prehrambeno tehničara, oni čini mi se prvi put u istoriji nemaju to odelenje, pa se pojavili neki tehnološki viškovi, a u našoj školi nema toga. Bilo je nešto sa muzičkim, ali to je rešeno i uopšte na nivou grada mislim da je to vrlo brzo i vrlo kvalitetno rešavamo, tako da nema uznemiravajućih nikakvih podataka, ljudi su već zbrinuti, već znaju gde će koji morati da pređe ovde ili onde. Koliko se sećam, kod osnovne škole je bilo problem sa par učitelja, ne znam da li je to rešeno, ali postoji i ta mogućnost odlaska sa otpremninom
ako je neko tehnološki višak, a naročito se to isplati ljudima koji imaju još godinu, dve do penzije.